sini, pa je pogrešno kretanje igrača Chelsea, Bane Ivanović koji je ostao 2 metra iza, ali nije samo njegova greška. Pogledajte gde se nalaze Terry i Cahill koji čuo jedan drugog i igrali su na slabosti Chelsea, igrači West Hama iskoristili apsolutno svaki poklon i uz malo sreće ova lopta otišla u mrežu, ali sreće pratio neko i to zaslužuju. Čudan šut, još čudnije.